Strašno, prethodnih dana došlo do žestoke svađe između Dragane Mitrović i Stefana Šebeza u spavajućoj sobi, a kolateralna šteta ove svađe bila je Sandra Rešić. Pevačica se šetala sobom dok su se njih dvoje svađali, Stefan Šebez je bio toliko besan zbog sukoba sa Draganom, te šutnu u gajbu u kojoj se nalazile flaše koje se slomile, a komad stakla pogodio je pevačicu. Zadrugari su odmah skočili u pomoć pevačici i ukazali u prvu pomoć dok je obezbeđenje držalo situaciju pod kontrolom. Sandra se obratila i svojoj mama Cici. Cico, ako me čuješ dobro sam ne paniči, vadi me odavde, poručila je Sandra pa još jednom otišla do Šebeza.